staj, čekaj. Ne, drugo stanje. Nećemo Coca-Cola. Čije ti je ovo kiselo, a? Daj vodicu. Daj vodicu, šest. Nema veze. Bolje nego ovo. Čekajte, pustite me da se skoncentrišem i dođem u dobro stanje. Jesi uključila? 1000, 2000? U live smo već, a? Da, sve vreme. Da. Ćao. Pozdrav svima. Ajde. Jel ti vidiš? Ja vidim sve. Da. Evo su na manine lavice. Toronto, pozdrav. Hoćemo neka pitanja? Konačno, Ana, imaš svog princa. Bez konja. Evo Ivana Šašić, pozdrav. Pravite bebe. Kisić. Kis mačiću i tebi, mačko. Nema pitanja ništa. Šta pričamo, ajde? Ne, ne se. Znaš, 35 osoba uče za... Hoće da uđu u live, hoćeš da uključim neko? A da uđu u live? Na sad. Hvala, hvala. Pa, uključila je. A čekaj da vidimo ko će da uđe s nama u live, samo sekund. Ovaj, baka, Jovana, taksi, Brankica. Ništa, samo ko je... Ko ti je posto? Pa nikom ništa. Ne, ništa. Wow, nemogu to. Da. E, ljudi, šta ima novo? Aco, prolepšao si se. Da, izgorao sam na utakmici, na suncu jutro se. Da. Čekaj. A nisam još pocrneo. Istine gore. Gde vam je Zoka? Sa Zokom idemo posle lajva. Later, da. Hvala. Šta god pričate, mi slušamo. Ajde. Da. Coach, počni nešto. Pa, da vam se zahvalim što ste prisutni, što ste odvojili vreme za nas. Evo, kako ste se pomirili, evo. Da. Hteli smo malo da van svih ovih emisija porazgovaramo s vama, da vam postavite neka pitanja, pošto ima mnogo i hejtova i napada, ali iskreno da vam kažem, nas to uopšte i ne interese. Uopšte nećemo da pridajemo pažnju njima, nama je lepo. Naravno, uživat ćemo i volet ćemo se. Ana nije ljubavnica. Pa dobro, dao sam juče intervju. Danas. Moje mišljenje je da u medijima više ne postoji istina. I da se to sve toliko spinuje i okreće, tako da nema potrebe ni nekom nešto posebno da pojašnjavamo i objašnjavamo. Rekao sam juče intervju da nisam imao devojku. Da sam imao devojku u stvari pre zadruge, kada je počela zadruga. Tad sam slobodan i tako da nema niko pravo da nazivam ili ljubavnicom ili bilo šta drugo. Ali iskreno da vam kažem, ja i ne volim nešto da se pravdam. Zašto nemam to? Da. Čuje su se. Izvin. Ponovi sve što si rekao. Jel nas čujete? Da. Evo da ponovim. Opa, 3000 ljudi.
Rekao sam da ne pridajemo puno pažnje svim ovim naslovima, da u medijima u poslednje vreme, koliko sam ja primetio, istina i ne postoji. Ono što je važno, važan je naš odnos, da smo tu jedno za drugo i sve ostalo će da dođe na svoje. A ljudi koji hejtuju, neka hejtuju, to je njihova stvar i njihov problem. Mene to lično ne dotiče, nadam se da ni ono neće više. Sa tom nekom izjavom okrenuli su i od lepe neke vajkovite priče, oni prave neke ružne i poređenja, a poređenje uopšte ne mogu da se naprave, po mene lično, ali dobro, Bože moj, svako ima pravo, tako da neka ih, to na nas ne utiče uopšte, niti će. I nadam se da ćemo... Evo mi je Jovanka Školska. Ćao, Školska. Si dobro? Planirate li svadbu? Koje ćemo poljubost? Imate se pravi, bravo. Bravo, bravo ste sve to. Dobro, samo da odgovorim, čisto da se zna da ljudi ne bi izokretali priče i da ne bi pravili nešto zašto nema potrebe. Evo Irena što je radila u Žoržu. E, ova Irena, ćao. Irena nas zna kao decu zaljubljenu, samo da znate. Da. Hvala. Izgledamo brutalno ko je ovo. Anti, zaslužila si ljubav, hvala puno. Dobro, hvala vam puno na podršci. Znači nam to. I stvarno cenimo. Jer to je pozitivna energija, pozitivan vibe. Isto to vam i vraćamo. Iz Beča, ćao Vijena. Joj, ljudi, koliko ste vi divni. Da. Sidney. Što se tiče nas, znači mi nećemo nikoga da hejtujemo, nećemo nikoga da ogovaramo, nemamo ni razloga za to. Možemo samo da pojasnimo neke stvari što se tiče vezano za Anu i sve ovo što je preživjela poslednjih par meseci. No i to i ne moramo da pričamo. Da. Ja, dobro. Na kraju krajeva završilo se sve to i ja sam ubeđen da će od sada pa nadalje biti sve u redu. Evo mi ga Neca. Neco, ljubim te. Da. Ljubav je najjača sila na svetu. Reakcija naše dece. Ja toliko posle imam da nisam stigao nikog da vidim. Moja deca su da. Happy. Dobro. A dobro, naši bližnji daju podršku, nema to šta. Sijate, Jadranka, sijaj. Hvala. Da. Da, Mela Tomašević, slažem se s tobom. Evo mi je lik i Amelihe, Ljuba, Vaca, Jana, ćao, Likana. Gde ćete u nedelju, kod Jovane Jeremić? E, da, kod Jovane Jeremić. Pa dobro. Držat ćemo više live-ova ako treba. Jel imate zajedno decu? Nemamo. Nemamo. Kakvi su nam planovi? Ko planira i Bog mu se smeje, znate, za onu staru. Macina mama. Da, sinoć smo bili tema lepog Mića. Na dobro, nek pričaju no. Šta hoće, stvarno, da. Nebitni su. Hvala. Kako je to ta carstva? Dobro, dobro. Ljubav pobeđuje. Pozdrav iz Nikšića, pozdrav za Crnu Goru. Okej, da. Pa dobro. Da, to sam videla za prvi intervju. Pa dobro, neka. Svako ima pravo da zove koga žele u emisiju. Dželo ima.
A Jennifer Lopez, a? Da, to mi je inače da znate omiljena. Skloni mi tu ruku da stavim na tvoje koleno. Da je. I sombr. Hvala ljudi za ovoliku podršku iz srca. Ma ne. Šta još da kažemo ljudima? Pa dobro. Ti si, što se tiče fudbala, angažovan, ja počela da radim. Čak sam i trenirala, da znate. Eto, ne znam, vi pitajte, ja ću da vam kažem, jaca. Da. Možda bi bilo lakše s nekim pitanjem. Ali generalno, rekao sam na početku, nećemo se obaziramo na hejt, ne posvećujemo nikakvu pažnju tome, ni na kakve svađe, ni sa kumom, ni sa bilo kojim zadrugarom, ni za sve ove natpise u novinama što se izvlače iz konteksta. Neka ih nek pišu, mene lično to ne dotiče, ani Anu, tako da sve je najbolje. Da. Pozdrav i vama. Sijeju vam oči. Kako vidite moje oči, imam naočare. Nek su živi i zdravi, Anđele i Zeki. A dobro, trudimo se. Naravno, evo, može jedan apel iz srca, ako možda pošaljete poruku za bebu. Da, to smo hteli da vas zamolimo. Da, pa slažemo se samo, evo, konstatovali smo malo pre, nećemo da kažemo ignor. Ne živimo zajedno, nikakav hejt. Nikakav hejt iz naših bića ne ide prema njima, prema nikome, tako da... kod nas možda bude samo ljubav, da pričamo o tome i da šaljemo taj vibe drugima. Sve ostalo, pravimo piramidu i ne dotiče nas. Pozdrav za Bosnu. Kako si dozvolio Danči bude s onim ubicom? Pa da, neki žive i zdrava. Svi mi pravimo neke greške u životu, pravili smo ih tako da ono... To su sve neke iskustva iz kojih treba da naučimo i da za sledeću vezu budemo još bolji. Kad će veredba? Veredba je bila davno. Da. Ana nije rasturila, evo ponovit ću po milioniti put, Ana nije rasturila nikakvu vezu. Ja sam sve moje veze završio još pre zadruge i imao sam devojku 7 godina, zvala se isto Anđela simbolično. Da, isto jedna divna osoba, u kontaktu sam i dan danas s tom, radimo, funkcionišemo i tako. Nema tu nikakvog hejta, nema nikakvog mržnje, to što novinari malo prave izvlače iz konteksta, ok, njihovo pravo, ali ono... Znači, slobodan sam čovjek, a nisam teo da objašnjam, iskreno da vam kažem, mene kad pita neko je li imaš devojku, ja kažem imam, da se ne bi objašnjavao, eto, to je to. Da, naša ljubav je za film, naši životi su za film, okej. Znate kako je lepo kad muškarac priča, žena ćuti. Da. Posto sam prava trača da kažem. Da. Ko bi rekao? Da, obrisala sam, izvinite. Da. Što se kume tiče, isto sve najbolje, nema nikakvog hejta, nema svađe, niti će biti s naše strane. Tako da, a šta god neko da kaže i da, Bože moj, njihovo pravo, neka ih. Da. Koji je gospodin ovaj Bulić, jebate? Stvari, vi svi volite Acu. Ne živimo još zajedno. Da. Ne. Da li ona hejta vas? Ko? Ko tačno? Je li kuma Zorica? Ja stvarno ne mislim da niko nas hejta ovako privatno. Više realno, reality priča da, to. Da, realno, evo,
Mislim, ja sam tu Slavu poznavao ljudi, evo sad sam vidio, dok sam sa mnom išao na emisije, skoro sve sam ih upoznao, sa svima sam porazgovarao, popričao, sve su to neke... Pusti ga, pusti ga, doći, pusti ga. Sve su to neke normalne reakcije novih ljudi, mislim, ja nisam bio učesnik zadruge, tako da ne mogu da komentarišem, nisam bio tamo s njima. Kumi, ja tebe. Što se mene tiče, da, svakom želim sve najbolje. I ja isto smatram da je zadruga završena i da je Ana izašla kao moralni pobednik, što je možda i bolje nego da je osvojila prvo mesto. A na kraju kraja, rekao sam i dok je bilo unutra, meni je bilo ovo da ona izađe odande, da je živa i zdrava, da se dobro osjeća, da ima dobra stanja, da je se vratim ono ljubavi. I eto, da. Život u nagled. Veliki pas, buldog. Pa nije on dugo tu. I previše je bilo negative za ovih nekoliko meseci, tako da ja ne bih posvećivao pažnju negativi uopšte. Ne planira, Ana, je planira za drugu sedam? Nikako. Ne, konačno nešto lepo, mama kaže super sve, svadbe nema, Baca Bulić nije zvanično razveden. Milena zato... pljuje, ubija. A dobro, neki živi zdrav. Da, naravno, da bi pomogao sve oko što imate, oko mlad, pogotovo mladih futbolera, slobodno se javite na Instagram ili Facebook grupu. Ovo, već u zadnjih par dana sam pomogao jedno desetak mama što se tiče dečaka i futbala i da ih smestim ovde u Beograd, da treniraju i tako. Iz Minhena, pozdrav za Minhen. A ovo nema... A zato što Milena ima u četvrtu. Nema veze sa Milenom, stvarno. Ja o Mileni mogu da kažem i dalje sve najbolje i to je to. Mislim da smo jedno i drugo dali najbolje što znamo. Sad. Na odmah, da. Da je bilo grešaka, pa verovatno je bilo. Ali ja mislim nekih minimalnih, tako da... Nije ništa to vredno. Niti svađa, niti nekih prepirki, niti lošeg odnosa, a opet i da bude, pa svako bira svoju, svako donose svoje odluke, pa nek se sa time i nosi. Ćao za Boston, živela ljubav. Ana, tuga mojih dana. Da. Ma sad kad se bacimo malo na trening, vjerojatno ćemo i znamo još bolje. Da. Hvala. Kulturiška. Da. Ana neće da prestane da puši u live-u. Da ovdje... Evo, gasim cigaru. Da. Pustite me, nemojte to da mi zamerate. Pozdrav za Zagreb. Ne, pa ne, što bi komentarisali iz Zvezdana ili bilo koga, rekao sam svima sve najbolje. Kumi? Niko njemu ne želi ništa loše, naravno. Ana, kakav odnos imaš, Mila? Nemam ga više i to je to. Da. Nema gram celulita. Ko? Ti. Pa i nema. Dobro. Što si ti tu klimno glavom, jeli? Ćao za Smedrevo, pozdrav za Tivat. Guča, pozdrav. Pozdrav, da. Aca je lav u horoskopu. Yes, lav. Pa bio sam lava, sad ovo posle 30. kažu da ide poznak, tu sam blizanoc. Malo dupljak, ali dobro. Nisi. Tako kažu, da. Zoka je tu, nije trenutno s nama, ali smo na vezi non stop. O njoj sve najbolje imamo da kažemo. Nisam ja pričala, pričao je Zvezdan. Pričao da je Aca tukao. Pa ni meni iskreno nije bilo jasno za te tuče, gasenje cigara i... Aca, ne znam šta je sve ne bilo. Ne mogu se da se setim, ali bilo ne bilo. Prošlo. Da, sem neke brige za Anu u tim danima, ono... Okay. Koji decu trenirate uzrast?
Pa ovo obično sad, posljednja omladinska liga, to je otprilike 2004. godište. Ali radimo profesionalno, na primjer, od 12. godine pa do 17. 18. Naravno, radim i sa seniorima, ali prvenstveno fokus je na omladincima i na kadetima. Da li se mogu javiti za savjet i na nogometaša? Naravno. Nogometaša, to znači da je Hrvatska u pitanju i tamo imamo puno prijateljskih klubova, tako da možemo da pomognemo odavde. Da li si mi naučio NLP? Pa nažalost, nisam, znači to mi je bila želja. Da, bila mi želja od onog momenta kad je izašla i onda sam joj onako naglo spopao, vidio sam da ne može da primi. Očigledno treba da se očisti od svih ovih dešavanja, pa onda polako da ... Ali jeste, vidjelo se u par intervjua da je promenila stanje, jer džabe ti znanje ako nema stanje. Jeste promenila stanje što je osnov za dobru prezentaciju i polako. Čekaju moj video sa vežbama. Da, da, to ne brinite ništa. Hvala. Kosovska Mitrovica. Pozdrav za naše Kosovo. Poljubac. Hercegovina. Pozdrav za Hercegovinu. Hoćemo jedan SMS za Benu. Šaljamo vam ljubav. Energiju. Kako mogu stupiti u kontakt vezano za mog sina nogometaša? Javite mi se na Instagram ili na Facebook. A možete i na moj. Pa ću vam dati telefon. Ma dobro, nećemo je hejtiti nikog ovde, pogotovo naše bivše, možemo da govorimo samo najbolje. Ko je doneo prvi korak od kad ste zajedno? Kako? Ko je doneo prvi korak od kad ste zajedno? Ko je doneo prvi korak? Da. Misli se ko je prvi napravio. Numerologa koja te prijela, ma neki živi zdravi. To je isto jedno od razočarenja, ali neka. Dobro, sva ta razočarenja idu u životnu sklop i u neka iskustva, tako da bar znate šta, znate sljedeći put šta ne treba da radite, ako ništa drugo. A i to mnogo znači. Buljom za Sarajevo. Bravo. TikTokom se ne bavimo. Ne. Još uvek nam si da nećemo. Da. A dobro, malo smo mi matali za to, a? Možda i nismo. Veliki si kralje, gospodin, pozdrav iz Sarajeva. Pozdrav za moj Sarajevo. Atika, šampion. Zaslužuješ bolju ženu pored sebe. Joj, Kristina, što me ne voliš. Pa dobro. Moje odluke, moja stvar. Ako je meni lepo, nadam se da će biti i vam. Evo je Danka, čao. Ćao školska, nisi mi školska, ti si mi, kako da to karakteriš? Pa mi smo drugari iz kraja, odrasli smo zajedno. Hanuma, eto je Hanuma je konačno izašla, na slobodi je. Ana zrači, jeste. Ne daje nikome. Anči, kako imaš tako dobre noge bez celulita? Uđu za drugu sedam. Nemaju ni para za mene, verim ću. E, ishrana je u pitanju, pričat ću vam o tome i vežbe. Živjeli Popaj Liva i hvala puno. Rodili su se likovi crtača. Ma da. Pucati pištolj za one likove, kažem. Da. Da. Zoka, kaj? Prvo što će da mi kaže kad se završi live što sam palila cigare. Šta da vam pevam? Imate neku pesmu, neku želju? Bolje nemoj. Da. Neću da pevam. Sad svi pevaju po TikTokovima i po ovima. Ja hoću da budem malo drugačiji. Da. Možda napravimo neku žurku ovako pa onda da se skupimo svi. To bi bilo super. J.K., ne znam ko je to. Dobro. Aco, frajeru. Pa, bio možda kad klinac. Aj, nema si skroman. Da. Kad skidaš te to važu,
metar. Ne damo nikom, oktobar je to. Hvala za bečlije naše. Da vežbam uz zid. Da, to nije Ana, odmah da vam kažem, ona je Naomi Campbell. Da, bre, to nisam da. Ja. Ja sam se bližno nadjeliku, vidi malo šta je ovo. Mala to zna, nema vas. Ajde da vidimo. Sad ne možemo. Što? Ja obećam vam jedan live gdje će Ana vežbati ovaj, sve one. Da dođem u Sarajevo, ok. Hvala za pozdrave za moju mamu. Hvala. Ne, nisam išao jedno, evo, pitaju me za obezbeđenje. Pa nisam, jedno 10 godina nisam vodio obezbeđenje, sad opet kad sam se vratio u fudbal, ovaj, drug moj mi je uz obezbeđenje, eto, kao boji se zbog utakmice, zbog svega toga, tako da ja lično nisam povezan s time, a opet, i ne treba mi nešto, ali dobro, Bože moj. Eto, čisto ono da se ne svađaš s nekim na tribini, da baš ne može svako nešto da ti dobaci, da. Tako, nemam nikakav problem u gradu i šire. Koliko košta da deca tako? Ne košta ništa. Da. Hvala za Crna Gora, cacu. Veliki pozdrav. Pa ja nisam on Frazirić, jesi ja Frazirić? A dobro, izgovorila tu čuvenu rečenicu, postala je neki simbol, evo sad se to okreće malo i protiv nas. Pa dobro, Bože moj, to je sve normalno. Hvala, Aca nema ženu po milioniti put i sa svim bivšima u dobrim odnosima, tako da tu neće naći nikakav hejt. Ovo što sam Kristina, radio... Kristina, hoćeš da te blokiram? Ovo što sam radio, ma jok, neka. Radio sam iz srca i to svi oni znaju i nema tu ništa sporno. Nećemo da pričamo šta je bilo i o nasilju, to je za sud i neću jest, o tome. Radnički Novi Beograd. Moji višači nismo, ma daleko smo mi od starog vođa, ali dobro. Da li idemo na odmor? A ja sam rekao juče intervjuje, meni sad trenutno prelazi rok, stvarno potreban mi odmor posle svega ovoga, ali nema šanse narednih 10-20 dana sigurno, tako da kad budem rešio to sve, možda onda. Pozdrav za naše Sarajevo, za celu Kiju. E, ova Nerma je žena od početka, puno vas pozdravljam. Da. Neka što više hejtera, to je ovaj... Stvari oni ne razumiju da sami sebe hejtuju. Znaš. Ja se ne prepoznajem ni jednom to hejtu, a ta u energiju koju oni šalju, njima se na kraju krajeva vraća. A moj pogled na svet je takav da u stvari mi kreiramo iznutra svet. I sve ono što nam se dešava s polja je neki naš odraz ili neko gledalo. Znači, pojavi se neki čovek koji je negativan prema vama, ne treba se ljutiti na njega, nego da pronađete te osobine koje vidite, čujete i osjećate kod njega, da ih pronađete u sebi i onog momenta kad očistite to u sebi iznutra, ti ljudi u materijalnom svetu nestaju. Tako da sve ono što vam se ne sviđa, pronađite prvo u sebi, rešite taj problem u sebi i onda to nestaje u spoljašnjem svetu. Ok? Kralj i kraljica, volimo vas, hvala. Sad smo sazvali da je grupa Fenix uzela... Pa i to da. Će da kaže, nećemo imamo da pljujemo nikog... Imamo tu nikoli. Dokaz, ali nećemo okay, sad o tome, ili to predato? Rekao sam Anči, otićemo ovaj... U stvari već smo kontaktirali taj cyber kriminal, oni će da izrade ljudi sve rade prosim u svoj posao, tako da će da... da vrlo brzo će se znati ko je, šta i kako, tako da Ano, tugo mojih dana, to je pesma naše mladosti. Da. Ja sam volao Srđan Jul Koketa. Eto. Sreće na vremena. Hoćemo li dolaziti u Tuzlu? Evo sad kupujem nekog igrača iz Tuzla tamo. Dobro, nije nemoguće. Goljupčić je putu igovan, ne misli na manastir.
Pa dobro, to smo i rekli na početku, stvarno nas ne interesuje nikakva negativa. Šta imam da kažem za šmezu? Neke ništa. Živa i zdrava, da. Napada je neko 22 godine. Aco, kada bi ljudi bili kao što kažeš, tada bi ceo svet bio bolji. Pa dobro, slažem se. Mislim da je to vezano za kolektivnu svest, ali generalno mi sami kao individui trebamo da radimo na sebi, da budemo bolji prvenstveno sebi, pa tek onda drugima, a onda to dolazi na nekom kolektivnom nivou da može da se menja sve na bolje. Jel idete na more, ne idemo? Nisi jedna svesna koliko ljubav Aci prema tebi ima. Osvestit ćemo je. Da. Milano, ne da kvarim, ono se sada. Joj, kad šmizlo sazna, ko je to? Ne, joj, ko šmizlo ne zna. Ništa, s mojom dugogodišnjom Patrikom sam u super odnosima. Ana, iskreno, dobro. Jeste, da je zovu je, jeste, zvala me danas, kažu, zvali su novinari, ono, da da intervju, rekao sam da da, ako osjeća potrebu, to je sve okej. Tuti. Makedonija, volim vas. Dobro. Rekao sam, mišljenje o Mileni je meni okej. Nemam ja ništa da kažem protiv nje, ona se sa mnom borila koliko je znala i umjela. Sećam se jedne scene, na kraju proglašavaju Aleksandru pobednicom, pozdravila se Ana svima, ja izlazim da popušim cigaru napolju i Milena sedi ono na klupi. I ja seo pored nje ovako i zagrlio, kažem, Miki moja, šta prođe smo, ali dobro, okej. Okay. Posle to ljudi malo ishituju, daju na značaju, ali okej, okay, i to da vam kažem, daj čoveku vlast da vidiš kakav je u stvari. Ja sam to više puta prošao u svom životu, tako da nije to ništa novo za mene da se neko promeni kad dobije medijsku pažnju, ne kažem to konkretno za Milenu, ali to, i to je ljudski, i to je normalna stvar, da im ego malo poraste, da počnu da razmišljaju na drugačiji način nego do tada. Ja to razumem i to je sasvim okej. Okay. Ali opet u svemu tome treba se držati nekih svojih vrednosti. Ako su vrednosti i prijateljstvo, mislim da je ovo sve besmisleno, da ne treba niko da reaguje ni na njihovo dugogodišnje prijateljstvo ili na naše, tako da ja bi to sve zadržao u nekim normalnim okvirima. A Bože moj, ako se ne bude održalo, opet će svako da priča o sebi. Anči osmeh i glavu gore. Hoćeš da me oženiš? Pa morao bi da se razvedem da bi te oženio. Ne lupaj. Da. Da. Mislim da je to samo papir. Šta je najvažnije u vezi, po meni je važan odnos, jedan prema drugom. Koliko jedno i drugo ulažu u taj odnos, savršenstva nema, postoji prilagođavanje sa vrlinama i sa manama i na osnovu toga se zasniva svaka veza. Mislim da je to ključ. Znači, samo kad kažete reč, odnos, posvetite pažnju tome pa ćete vidjeti koliko se menja energija i koliko se menja ponašanje i stanje. Samo uživajte, dobro, hvala. Aco, mora sad da se skidam s vama. Ne, da. Next time, kad budem odradio za jednu milju dana i zvati trening, onda ćemo. Da. Samo napred, ljubav je pobedila. Velika plana, pozdrav. Tako je, Aco. 3000, nadam se da će sledeći live da ima 10, pripremit ćemo se malo bolje. Da. Zadat ćemo neke teme koje vas interesuju. Da, sve smo ukapirali to za emisije, za produkciju. Meni žao što nismo imali malo više vremena da Ana bude u nekom malo boljem stanju. Mislim da bi onda stvarno, što se kaže, pokidali, nego da bi odradili te emisije, da bi se dobro pripremili, da bi pokazali neko drugačije lice. Međutim,
stvarno, ali potrebno da se odmori malo i da sabere misli, da dođe malo sebi i psihički i fizički, da budu u boljem stanju, da bi mogla da primi informacije i onda da se prezentuje onako kako treba. Žao mi je što nisam učio pre toga, bio sam nažalost u Hrvatskoj pa nismo mogli da se vidimo, ali da je spremi malo za taj reality, sve bi ovo bilo drugačije. Ali dobro, čim se desilo, desilo se s nekim razlogom i tako je trebalo da bude. Pozdrav za naše Sarajevo, dojdite Milenu live, hoćemo, naravno. Stvarno, ja smatram da je ovo što je Anči preživjela, da je to svaka je čast. Da, dobro, da je mogla da odreaguje malo bolje, mogla je, ali, Bože moj. Druga sam osoba od kad si, dok sam blizu tebe. Da, ko zna zašto dobro. Ne živim. Austrija, Švajcarska, pozdrav. Da. Križić pali. Laktaša, pozdrav za naše laktaše. Imaš licencu trenera? Imam B licencu, sad sam na. Polažem na i onda ima sljedeće pro. Mislim, po zaslugama bi trebao već da imam pro, ali dobro. Idem regulare, polažem sve te ispite. Normalno, ne treba mi nikakva veza i... Biki i Maja, sve super. Da. Angela Lender, evo ga. Angela Lender. Pa i nama je žao što se ovo dešava sa Milenom. Da, ja se nadam stvarno da će to sve da se smiri. Širimo ljubav, to sam rekao odmah na početku, nikakav hejt nas ne interesuje. Hvala, Ivana. Pa moje mišljenje je da onaj ko neće da se svađa, nema ni s kim da se svađa. I definitivno stojim iza toga, to mi govore neka moja životna iskustva. I to je moja neka parola. A Bože moj, mač postoji da se izvuče kad treba, to je normalno. Kako se zove ljubimci, izvini, Toni Bubica. I više voli Tonija, normalno. Da. Ne nego Bubica. Za pozdrav, hvala vama. Sačuvao je live. Hoću. Kad kažeš od mene, dobro, ima neko pitanjce. Hvala. Hvala, vidiš, Anči, imaš veliku podršku. Da. Bez obzira na hejt i na sve. Ma koji hejt? Imaš, da. A dobro, ovo dobiješ utisak kad pročitaš novine, kad listaš ove sajtove, pomisliš, Bože moj, šta se dešava s ovim narodom. Dobro. Da li ti ova situacija malo promenila život? Ili mislim da je malo više, a? Mnogo. Da. Preokrenula. Dobro. Da, Zdenka Jekić. Da, i meni je to drago. Toni je najbolje. Ivana, to je moja komšinica, biš, ona ima Francuza. Odgovorio sam i za devojku. New York, pozdrav. Dublin, pozdrav. Pozdrav za Ameriku, pozdrav za moj Los Angeles. Švedska. Sweden. Ovo, nemojte se više razdvajati katanci. E, to sam vidio sad u Salzburgu kad sam bio, pa vezivaju ljubav svoje katance. Ja mislim da to nije dobro. Treba da si otvoren u vezi, da je sloboda primarna, a sve što se vezuje... Ne valja ljudi. Može i da pukne, da. Ana, koliki ti je bio honorar? To morate Anu da pitate. A vreme je nešto da kažeš, mislim, šta? Pa ništa nešto, da vam odmah kažem o parama kojima se priča. Da. Nema veze sa životom. Mislim da po ugovoru nas... Male su to pare za sve ono što je preživjela. Toni, dođi vam. Da. A gde je kafana sa Zorkom? Za Australiju, pozdrav. Pravi se kafana.
Jesi sa Acom da rešiš stambeno pitanje? Da, da, obavezno sam sa Acom. Nije, ali rešit ćemo stambeno pitanje, normalno je to. Bitna je ljubav, čekajte, pustite kvadrate. Ne mogu da može. Evo je Tara Simov, čestito je dobila dete. Ćao, Tarice. Sina. Tara, čestitamo ti ljubavi. Čestitam za kuronju, svaka čast. Neki živi zdrav, bravo. Ljubi ga. I ja bih hvala se vratim moja prva ljubav. Dobro. Sara, da li me zove, da? Jel oživela stara vatra? Pa nije se mi gasila, a? Da. Tinja, tinja. Pozdrav za lepog Miću. Da. Šta će čovek? Dođem u sedmicu. Rekao sam, nemaju ni para za mene. Sad kad me nisu uveli, mogli su, na, što bi se reklo, na foru, da uđem za džez zbog Ane, kad su tu šansu propustili, tako su pocrnili, Bože moj. Ana, sa kim nekaj... si u kontaktu, ne znam na ko... Misliš i zadruge? Da li se više volimo nekad ili sad? Ma ja ljubav namer. Da. Pozdrav iz Sremske Mitrovice, pozdrav za... naše Mitrovčane. Jel konstatuje mene iko? Pa bio je pojao, što moramo da se ljubimo? Ajde. Ima li neka lepša priča od vas? Ma sigurno da ima. Sve su priče lepe. Dobro. Ne grdi me za cijel. Ali ovo je naš. Meni je naša nekako najlepša. Da. Za ono... kao bajke, bajke, ali... Kojima? Makedonija, veliki pozdrav. Da znate, u Makedoniju ću da dođem. Sarajevo i Makedonija. Da. To mi je prvo. I koja bajka? Bez ljutnja. Koja? Lepotica i zver. Koja bajka? Neće se Aleks udat za cara, ja mislim isto, dobro. Se najme. Kladovo. Ćao, Kladovo naše. Prošle godine sam bio na pripremama tamo. Sa klincima, prelepo Kladovo, ljudi kao da ste na moru, majke. Fenomenalno mesto. Toliko čisto, lepo. Znači se kao neki teddy bear. Pa da, to kažu kad je ono... Ne, kad si švorca debe, onda si ono, kako... Svinja, kad si kao puno, onda si kao medvedić, znaš. Da. Ali dobro, šala malo, znači. Najavit ću kad dolazim u Makedoniju, da. I Bujanovac. Uspjeh, pozdrav za naš Bujanovac. I za moju, naše omiljeno guru mesto. Moju. Da. Zorica Marković ne prati. Maja, pustite Zoka, ja i mi sad idemo sa Zokom da se vidimo posle ovoga, tako da opuštam. Da. Pozdrav za Hamburg. Dobro. Mm. 3.700. 3.300. 700. Da, 3.300. 4.300. Da, dobro. Gde si slepice? Evo, tu sam. Niko ovde ne pljuje Anđelu. Naprotiv. Nela, neke pozdrav. Neke žive da. Želja mi je da posjetimo. Pozdrav za našu Podgoricu. Gledam Hrvatsku, da, da. I... to mi je jedna od opcija za odmor. Mi ćemo verovatno na pripremu u Hrvatsku ili Sloveniju. Nasmejana. Šta mislimo o Mikiju Bojaniću? Sve najbolje. Da. Ćao, Nela. Ana, čime se baviš? Pa sada, čime se bavim, rekla sam consulting i imam salon. Dobra će to tračevica da bude. O, da, tu ćete da slušate. Ne zna si, nezahvalna si Ana, u čemu je tačno nezahvalna? Samo ljubav, bravo.
Ana, pričala si da te pozdrav... Podržavate na daljinu. Jeste, zato što je to tako i dan danas. Hvala na komplimentima. Hvala na poljupcima. Pozdrav za naš Beč. Zapratite ovine kanale. Pozdrav. Koji ti je omiljeni fudbalerac? Moj? Da. Trenutno? Dobro pitanje. Napred, vidim, nisam Radnički spreman Partizan. Za ovaj. Da. Može Nemanja Jović. Da. Da. Ac, omiljeni parfem, La Pazuh. Može i oznojaš. Dobro. Ko je Hristina Bujeran, sjetite na malo, to sam. To je moja desna ruka. Jesi videla objevo od Anđela kad si rekla? Šta jesi videla? A da, ma nešto je mala Anđela objavila kad si rekla da smo zajedno, pa nebitno to. Kažem, sve reči i postupci govore o njima, ne o nama, tako da ne znam zašto toliko hejta na nešto ovako lepo. Da li je kontradiktorno u poređenju sa kim? Da, ne znam na što tačno misli. Kaže, ima tete da si ostala njena prijateljica, pa super. Je li istina da vam je dete živo? Sad ćemo da se posvetimo tome. Šta će ti parfem, imaš lažne maramice. Da. A ne, nažalost, ne koristim te lažne maramice, stvarno. Ja sam i ono... Nisam mogao da se nagledam svega toga. Ali dobro. Ne mogu da komentarišem, nisam bio tamo. Šta bi ja radio, vjerojatno, jesi se smeli da se tuširate kad dođeš? To je bio zabranjeno. To je onda dobro. Ne znam, ja bi... Ja tuširam se samo ladnom vodom, eto, neki problem. Ačo si pisala, sin ti je copy-paste ti. Da, što je za Jerusalim? Bio sam i svaki godin odim za Jerusalim. Išmo vam dobro. Drugo ima pitanje. Ja baš volim Jerusalim, evo ti, evo, znate. I redilo, hvala na molitvama i na mislima. Hvala, ovo je predivna poruka. Hvala vam puno. Ostavila sam tvoje ime, hvala ti puno. Da. Nana Koprva, sad ću da je zapratim. Hvala ti puno. Zapratit ćemo vas i... Jerusalim je divno mesto. Šest puta pozdrav iz Londona. London, izvinite puno. Da. Teški sam prevarant, dobro. Kiju, kako možete porediti Kiju i Anu, ali dobro, ajde. Sve okej. Hvala. Hvala. A ovi privatni, ne čitaj. Ja u horoskopu vaga, Aca love. U narod pita, ne znam. Mislim da će biti petak ili ponedeljak. Opet, stvarno? Pa sigurno. Nemoj da zezaš. Vidim, moram se ovo par. Što kaže, kakav ugo zezna kuca? Aco. A ne znam, stvarno šta da ti kažem, da. Pirko, tada se da ćeš voditi ono na koncert Harry Matiha. Harry Matiha, pesme oktober. Bi, da. Naravno. Darku odgovori. Hoće, hoće. Hoću. A kad je koncert? Nisam ni znao da ovo je. A je li Darku u lajvu? Zadnji put su pevali kod mene na splavu. Aco, beži glavom, bez obzira, beži, brate, koliko ti noge nosi. A gde tačno da bežim, kažete? Ti reci, on će da pobeži. Ima negde bolje nešto. Dajmo destinaciju. Da. Hrvatska, pozdrav. Njoj, Bože. Da.
faza za ove hejtere. Malo su vulgarni, ali dobro. Sve ono što kažete nama, to se na kraju dešava vama, tako da ono... Da, kaže, konačno da se opameti ženo, da primaš lepe stvari, a ne samo da pružaš. Pa to je moj veliki problem. Čuvaću Anu, naravno. Olivo poljubi Popaja, nečka se nešto, sve se nečka. A nije, nego se ljubimo lajku ko neka deca. Sad će ti ono ko neka deca. Ovo ne bi radili ni kod deca, jesi svjesno to? Ne, da. Realno, da. Šta je sa apelom, sa kakvim apelom? Ana, šta je sa apelom? Ne. Kakav si apel to? Pa ne znam, poći apelo reći ti na što mislim. Jeste gledali smo Zorku, da, zvala me posle emisije, pala je katastrofa. Beži, Ani, zagliče, kaži, da. Ana, kada ćeš na more? Ja sam rekao i čunovinama, ako ćeš da ideš, ono, lepo će ti stratiti, ja moram da ostanem, da. To važi, 100%. Važi, pa normalno da važi. Nimala sam 19 godina. Ja sam pogrešio stvarno. On malo s godinama prljak ovaj. Ja sam pogrešio, rekao sam 93. umjesto 97. Da. Dobro, izvinjavam se, nije bilo namerno, niti loše namere. Ne može se... Jelena Jeca, Lela, ja nahvali Acovi, ništa, nismo videli. Koji ti je omiljen je fudbalski klub osim tvog? Moj omiljen je fudbalski klub i Chelsea. Pita vas Dare, to je pita Acu, da li će voditi Vojić? Hoću. Pozdrav za Istru našu. Bravo. Dobro, na lajvu sam, ajde. Anči, love you, evo imaš i odvarače. A, Lolo, ljubim ja tebe i volim. Nisu udvarači, to je devojka. Shvataš li? Da. Muškarci slabo pamte godine, bravo. Ova Kristina, ja tebe ipak volim. Odgovorio sam Darku 3 puta već, evo. Pozdrav za naše Sarajevo. Molim, Lolo. Joj, majko. Nije Ana, opet da ponovim po 1000. put i neću više. Nije Ana nikog niti otela, niti radila ništa loše. Aca je kralj totalni. Da. A nek pišu šta pišu, Bože moj. Svi smo mi živi, zdravi, sve ovo lako proverljivo, tako da... Neka ih. Za sve novinare pozdrav. Gde ti je žena sada? Prva prava žena, negde u inostranstvu uživa. Uživa. Da. Svakako uživa. Da. Kučić znam da je bila u Rimu, pa sad nisam siguran da je tačno, ali prodaje fudbalere, radi. Daj da vidi Kučić. Evo ga. Promenila je stan i odmah se vidi problem. Uh-huh. Evo su. E, pošto Aca mora da ide, a moram i ja, da. To nam je bilo imam to za sada. Imam sastanak oko fudbala, hvala vam puno na vremenu i na komentarima lepim. E, nadam se da ćemo napraviti za koji dan opet, pa eto, da držimo konekciju. Gledajte nas kod Jovane Jeremić. Šaljemo ljubav i sreću, eto. I volimo vas puno. Hvala puno. Ćao, ljudi. Ćao. Yes.